Evo ga naš turski pilav, na moj način. Ćao zvijezdice moje. Evo ću da podelim s vama turski pilav na moj način. Znači, ja nemam oni koriste neko specijalno testo, ja to nemam, pa sam uzela ove nudle i skroz ih onako, da ću da vam pokažem, skroz sam ih onako izgnječila, da budu što sitnije. Treba vam maslac, malo maslaca, maslinovo ulje. Ja pravim basmati pirinač, a vi možete da pravite od koga hoćete, ja ne volim običan pirinač, tako da... A Turci imaju neki svoj, koji je, kakav je, nemam pojma, nisam nikad probala, ali ovo obožavam. Znači, ovdje imam jednu šolju basmati pirinča. Nemam ni punu šolju, evo da vam pokažem, to je ova šolja. Znači, nije velika šolja, nego ono kao, to bi bilo otprilike jedna i po mala šoljica. Naravno, na toj doji se dodaje dve ove iste mere vode. I prvo ću da stavim malo maslaca u na šporet, naravno u šerpu. Evo sad ćete vidjeti. Evo, topim maslac. I stavila sam otprilike, pa ne znam, možda četvrtinu na ovu meru. Sad će maslac da se istopi. Pa ćemo da dodamo malo maslinovog ulja. Maslinovo ulje dodajemo otprilike ono kao da ima ukus, a da nema, da nije mnogo, mnogo masno. Sljedeće dodajemo pirinač. I sad ćemo to malo da ispržimo da izađe onaj skrob iz... zaboravila sam. Dodajem jednu šaku ovih... sitno isicenih nudli, sitno izdrobljenih, bolje da kažem. Sve te nudle treba da malo porumene. Možete da ih stavite, da prvo stavite njih da porumene, pa posle da dodate pirinač. Ja sam ovog puta sve zajedno dodala. Mislim da je bolje kad se prvo stave nudle, uprže se, pa tek onda dobije drugačiji ukus. To je poenta, ja mislim, nudli. Ovih nudli, ne znam kakav je ukus turskog pilava, nikad ga nisam probala, pa sam vidjela na internetu i ovo mi se mnogo svidjelo. Znači, kad počne ovo da se lepi za šerpu, znači da je počelo da ispušta skrob. Dodala sam vodu, znači dve mere vode. Sve to lepo promešate i poklopite da provri. I kad provri, ono kako ja radim, ne znam kako drugi rade, otklopit ću i onda ću da pratim pirinač. Koliko se skuva, koliko se nije skuva. I naravno dodajemo so. Ja stavljam otprilike, pa posle ako bude neslano, ja mu dodam. Bolje da bude neslano nego da bude preslano. Znači, sad ću da ga poklopim i ostavit ću ga, pa ne znam, nekih 5 minuta. Turski pilav na moj način. Znači, evo, provrio je. Sad možete da smanjite vatru. Ja ne znam da li je prošlo 2 minuta, ali meni je bila vruća ringla. Smanjimo vatru. Up, zvuci su katastrofa. Ja sam smanjila za, sad ću da vam kažem, 1, 2, za 3 broja, sad ne znam kako ide kod vas. I samo da kažem ovim dežurnim kritičarima, ja imam mnogo posla, znači meni je kuvanje nešto što radim usput. Znači to mi nije prva zanimacija, niti kuvanje, niti kuhinja, niti pranje i ribanje.
Tako da, kritičari, opustite se. Ali ovo je fenomenalno, verujte mi. Znači, kamera na telefonu mi radi kako ona hoće. Kao što vidite, ja sam, ovo je negde, ono, nije totalno skuvano, ali nije svu vodu upilo, ali negde na, još malo ima da, ups, ćemo da probamo. Ali ja sad ove, isključim ringlu, sklonim ovo sa ringle i ostavim sa strane poklopljeno da pirinač se skuva u ovoj ostaloj vodi. Evo ga naš turski pilav, na moj način. Znači vidite, uopšte nije zalepljeno zrno i super je, nije se uhvatilo za dno. Znači super, jedino što ove nudle su mogle da ove, se malo uprže i da budu crvenije, tako da kažem, ili naranđastije. I sad ovo, naravno, možete da jedete ovako, možete da služite uz neko meso, uz jaje na oko, da jedem i pričam. Šta još možete? Što me god služite, pirinač, inače, možete i ovo. Spanać, naravno. Eto, uživajte, ako vam se sviđa, probajte. I sjedite kao zvezda, jer vi jeste zvezda svog života. Ne zaboravite to. I ne zaboravite da su i svi ostali zvezde. Znači, da sve tretirate kao što tretirate sebe.